mesara, kucigula, uvek sveže i kvalitetno meso, farme Pig Bečej. Izaberite po vašoj želji svinsko, juneće, ovčije meso. Probajte čudesa od mesa, pljeskavice, ćevapi, domaća kobasica i još mnogo toga. Mesara, kucigula, uslužno pečenje. Kod nas izaberite, kupite, malo sačekate i na licu mesta pečemo vašu porudžbinu. Brzo i ukusno, uvek sveža čudesa od mesa. Mesara, kucigula, Olge Petrov 1, Zeleno polje, porudžbine na 023-526-113. Radimo za vas i u novogodišnjoj noći.